Da li ste ikada sanjali o srećnom, ispunjenom i uspešnom životu? Zamišljate li sebe kao osobu koja može preokrenuti svoju sudbinu? Nova znanja doktora Grbovoja otkrivaju tajne ljubavi, dobrote, uspeha i spasa svih. Ovladajte tehnologijama nove svesti koje će vas transformisati u kreatora sopstvene sreće. Zamislite da možete sprečiti moguće katastrofe, eliminisati bolesti, starenje i odlaske. Sve je to moguće sa znanjem svoje duše i tehnologijama doktora Grbovoja. Jednostavne, ali efikasne tehnologije će vam pomoći da strukturirate svoju svest, da se oslobodite negativnih misli i privučete pozitivnost. Upoznajte se sa ključevima vašeg sopstvenog uspeha. Ova prezentacija će vas inspirisati i pokrenuti da preuzmete kontrolu nad svojim životom. Vi stvarate svoju sudbinu sada. Naučite tehnologije koje će vas transformisati u svestranu osobu, sposobnu za večni stvaralački život. Pridružite nam se i spoznajte svoje fantastične potencijale. Mi radimo učenje doktora Grigorija Grbovoja i naša današnja tema su nova znanja koje nam je on podario za novo vreme, a to je večno vreme ovde i sada. Mi se učimo sada večnom životu i večnom razvoju. Dakle, nova znanja su put ka srećnom životu. Novi čovek je čovek sa novim znanjima o večnom životu i večnom razvoju sada i ovde. Ta nova znanja nam je dao dr. Grbovoj. Nova znanja su usmerena za stvaranje novog života. To je rajski život ili primarna matrica Boga. Učimo se da upravljamo i da misli postojano držimo ka svom već ostvarenom cilju. I tu sliku širimo na ceo svet da i drugi dostignu isto to veoma brzo. Menjamo kolektivnu svest i to istovremeno sa promenom svoje sopstvene svesti. Upravljanje se sprovodi koncentracijom i to pomoću različitih tehnologija nove svesti. Dakle, ne radimo meditacije, moliti se možete Bogu na svoj način na kako se molite ili bar naučite da se molite tako da odmah dobijate od znanja što vam treba da biste postigli rezultate. Dakle, kako ćete se moliti Bogu najiskrenije iz svoje duše, sopstvenim rečima i imaćete to što treba da imate, dobijete ispravna, prava znanja i onda sa tim znanjima da upravljate, da se koncentrišete na svom cilju i da postižete jako, jako brze rezultate. Dakle, ponovit ćemo još jednom, ovo nisu meditacije, nema promena uobičajenog stanja svesti i to Grabovoj moli u svim svojim knjigama da se o tome strogo vodi računa. Znači, koncentracije se rade u uobičajenom stanju svesti. Gde god vidite po internetu da govore o meditacijama doktora Grabovoja, odmah ćete znati da je to veliko neznanje u pitanju, da oni koji su postavili te klipove baš ništa ne znaju o učenju doktora Grbovoja. Dakle, to je u suprotnosti da vi menjate svoje stanje svesti dok živite, dok radite i dok stvarate. Zamislite da vi sad meditirate na poslu, da li bi vas iko za to plaćao? Pa ne bi. Plaćaju vas zbog toga što imate koncentraciju, što držite koncentraciju na svom cilju i ostvarujete recimo poslovne rezultate. Dakle, ovde je koncentracija važna, upravljanje je važno, da vi stvarate svoje informativno polje budućnosti, sadašnjosti i prošlosti, sve možete da promenite i da transformišete u ravan koji vama odgovara, a nama treba samo ravan večne sreće, ljubavi, dobrote, zajedništva i empatije. Nova znanja nam je Bog darovao da postignemo sve što želimo. Osnovne predmete u našem školstvu nismo imali, a to smo sve dobili preko novih znanja od doktora Grabovoja. Recimo znanje o duši, mi te predmete nismo imali, niti mi uopšte imamo bilo kakva znanja o duši. Mi imamo psihologe koji kažu da je to da se bave naukom o duši, a kad ih pitate šta je duša, oni o tome ne znaju baš ništa.
zato što su ta znanja o duši bukvalno uklonjena iz knjiga, iz redovnog obrazovanja i čovek se sveo samo na jedan prirepak korporacijskom sistemu da mu služi. Jer čovek kad ima znanja o duši, on ne služi nikoga drugoga osim sebe i Boga i čini najveće dobro za ceo svet, znači ne služi ni jednu korporaciju, već čini najveće dobro za sve postojeće. Dakle, mi nismo imali ta znanja o duši, a to je trebao biti glavni predmet u školstvu. Nismo imali znanja o svesti, duhu i telu i da duša stvara svest, duh i telo. Dakle, ako je čovek slučajno oboli, preko znanja duše može da se isceli za 5 minuta. Da eliminiše bol, da eliminiše uzroke, sve to može ako zna kako. Dakle, ta nova znanja koja nam daje Grabovoj nas dovode do toga da dobijamo jako brzo rezultate. Dakle, nismo imali predmete ni u našim školama kako ostati jasnovid, jer mi se svi rađamo kao jasnovidi i kako uvek imati jasno znanje. Dakle, kada se ta jasnovidnost kod dece gasi negde oko 5. godine. I onda im roditelji kažu, ćuti, nemoj tamo da maštaš mnogo i da razmišljaš, narod će ti se smejati i da pričaš te svoje fantastične priče, ne fantaziraj. A u stvari dete treba da fantazira, jer dete svojom jasnovidošću vidi najlepše moguće slike celoga sveta i to bukvalno dovodi u našu realnost. Dakle, znanja o tome kako biti jasnovid, kako da imate stalno jasno znanje, znači da ste u stalnom kontaktu sa svojom dušom. Duša vam daje jasno znanje. To jasno znanje vam ne može dati ni jedan bankar, ni jedan lekar, ni jedan apotekar. Jasno znanje, ono što je za vas najbolje u datom trenutku, to vam samo daje vaša duša. Dakle, znanje o duši su obimna znanja, tu ima baš dosta seminara kod doktora Grbovoja, ja se pripremam da radim jednu vrlo konkretnu obuku od nekoliko meseci gde ćemo samo intenzivno raditi znanja o duši i šta sve to duša može i aktivirati znanja duše. Dakle, kako uvek biti srećan i u kontaktu sa Bogom, to niko nas nije tome učio. Kod nas danas u školstvu vidimo da se neguje nasilje, nepoštovanje profesora, nastavnika, učitelja, o kontaktu sa Bogom, kada vi nekom kažete imate kontakt sa Bogom, da dete to kaže drugoj deci, druga deca se smeju. Dakle, sve ono što je najbolje izloženo podsmehu. A u stvari, novo znanje jeste da vi uvek imate kontakt sa Bogom, da znate kada komunicirate sa Bogom, onda kada vam trebaju nova znanja i kad hoćete da budete njegov pomoćnik na zemlji. Hoćete da zajedno sa Bogom stvarate novi svet. Onda Grbovoje je dao i novu medicinu, duhovnu medicinu. Kako svako može sam da regeneriše ćelije, oštećene organe, hiruški odstranjene organe, na primjer zube i kosu, kožu, celokupnu kožu. Onda nova medicina će biti medicina neumiranja, gde će lekari bukvalno svakome znati da regenerišu organe, a ne da vade organe. Svakoga će znati da podmlade i sprečavati odlaske sa ovog sveta. Jer ovaj svet je Bog namenio da bude večan onakav kao što je primarno i stvoreno u njegovoj primarnoj matrici. Dakle, nova znanja se i odnose na to kako uspehovati uvek 100% i sve ciljeve ostvarivati lako i brzo. Zamislite koliko je to dobra stvar, da vi šta god radite, da ostvarujete lako, brzo, srećni ste, radosni i znate da uvek imate 100% uspeh. Jer mi se učimo sada da upravljamo kao što upravlja Bog. On uvek u svemu ima uspeh 100%. Nema Bog uspeh 3%, 2%, 92%. Kod njega je uvek potpun uspeh, 100%. Dakle, šta je onda još u novim znanjima koje nam je Bog darovao? Pa da naučimo kako da sprečimo nevreme, stihije, zemljotrese i moguće globalne katastrofe. A mi to nismo imali u redovnom školstvu, nego su nam govorili da smo mali, jadni, da ćutimo i da mi ništa ne možemo sad. Bože, zemljotres je, poplava je, tornado, ćuti, ti si tamo mali, jadan si nikakav i ništa ti ne možeš. A u stvari čovek je jedini taj koji sve može. Tome se mi sada učimo. Onda nismo imali predmet u školstvu kako se podmladiti na željeni broj godina, odnosno kako zaustaviti starenje i starenje izbaciti
iz vokabulara svakog jezika. Znači, starenje je najveća boleščina čovečanstva, kako kaže doktor Grabovoj. Znači, mi sad treba da negujemo novi rečnik, a to je večna mladost, večni život, podmlađivanje, lepota života, empatija, raj na zemlji, znači sve ono najlepše. I mi ćemo imati taj raznovrstan, prelep rečnik, a nećemo imati samo jednu jedinu reč za neku pojavu. Sreća, radost, recimo veselje. Mi ćemo za sreću imati XY reči, pa isto ćemo imati XY reči i za različita osjećanja, ona tanana osjećanja ljubavi. Ljubav jeste jedinstvena, nju je Bog stvorio kao jedinstvenu i ona se ne može ničim objasniti. Sreća se može objasniti, ali ljubav se ne može objasniti. Ljubav jednostavno postoji i izgleda kao da je došla niotkuda. Kako kaže doktor Grabovoj, a mi znamo da je ljubav došla od jedinoga Boga. Dakle, Grabovoj nas uči kako vaskrsavati, kako eliminisati odlaske iz kolektivne svesti. Jer vi, ako vaskrsnete, odnosno regenerišete, obnovite jednu svoju ćeliju, vi možete da regenerišete bilo koji organ u svom telu, a isto tako i da vaskrsnete i celo telo. I on ima jako puno seminara i o tome. I postoje i seminari kako da imate savršenu budućnost po normi Boga. Dakle, nova znanja zaista obuhvataju jako puno novih stvari, odnosno obuhvataju sve sfere našeg života kao i života čitavog čovečanstva. I ja vas molim da pogledate prošle klipove koji se tiču dela Grabovojevih u knjigama, u audio formi i video formi. Pa onda da vidite gde se mogu te knjige nabaviti. Onda uzmite da izučavate oblasti koje vas zanimaju. Ne možete sad odjednom uzeti 500 knjiga, ali uzmete one knjige koje vas zanimaju. Mene je recimo zanimala oblast večne mladosti, podmlađivanja i vaskrsavanja. I tome sam posvetila nekoliko godina života. Večni život, večni razvoj. Posle toga su me jako zanimali ciljevi. Nakon toga duša. I onda sam sebi postavila za cilj, kao što sam postavila sebi za cilj, da budem prva u svetu što se tiče raspakivanja znanja doktora Grabovoja i da znam da predajem sve, precizno, jasno i detaljno. Isto sam tako postavila sebi za cilj da dam svetu kompletna znanja o duši. I sad ću već pripremati obuke višemesečne za to i mislim da će to biti jedan veliki iskorak napred, tako da i vi uzmite oblast koja vas zanima iz ovih novih znanja i bilo bi lepo da postanete ekspert u tome. Recimo da budete ekspert za isceljenje kičma, ekspert za skidanje naočara, ekspert za regeneraciju srca i tako dalje. Za ciljeve, za jasnoviđenje, za jasno slušanje, jasno znanje. Izaberite oblast kojom želite da se bavite. Stalan kontakt sa svojom dušom, strukturizacija svesti, ciljevi 100%. Mnogo ima toga, pa vi izaberite šta to baš vas zanima. Dakle, kao što ste videli, nova znanja doktora Grabovoja otvaraju vrata. Ne samo ka ličnom uspehu, ljubavi i dobroti, već i ka moći da aktivno oblikujemo svet oko sebe. Sa tehnologijama nove svesti svaka osoba ima ključeve za srećan i stvaralački život u svojim rukama. Da li ste spremni da preuzmete odgovornost za svoje zdravlje i ostvarenje ciljeva? Da li ste spremni da sprečite i najmanju moguću katastrofu u svom životu ili na globalnom nivou? Ako jeste, pridružite nam se na putu ovladavanja ovim znanjima i učinite prvi korak ka novoj svetlijoj budućnosti. Pretplatite se na naš kanal, podelite ovaj video sa onima koji teže promeni i primenjujte nova znanja u svakodnevnom životu. Budućnost koju smo sanjali je ovde i zajedno možemo učiniti da ona bude stvarnost. Šta vi mislite o novim znanjima doktora Grabovoja? Napišite u komentarima. Kliknite na zvonce, lajkujte ovaj video ako vam se dopao
Podelite svojim prijateljima da i oni spoznaju šta sve mogu da urade, a svi možemo sve, jer ova znanja su nam data svima i ta znanja se nalaze u našim dušama. Znači, vi čitate dela, dolazite na seminare da biste raspakivali ta znanja i onda postajete trajno srećni i radosni. Hvala vam što ste deo ove božanske transformacije. Za one koji žele dublje i više da rade na sebi, još uvek se možete prijaviti do nedelje za ovu mentorsku ponudu Duhomat koja traje 3 nedelje i ja radim direktno sa vama na vašim problemima, zadacima i ciljevima. Dobit ćete veliku vrednost da se nijedan problem više ne umnožava, nego da sad radimo potpuno na nestajanju problema koji vas nerviraju, moraju, kojih jednostavno želite da se rešite. Dakle, prijavite se na uspeh100%@gmail.com ili na +381 607 25 2929. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavljom vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Za knjige i seminare možete se javiti na +381 607 25 2929. Molim vas, radite na sebi, otpakujte nova znanja koje nam je Bog svima dao i smestio kao konglomerat znanja u našoj duši. Poljubac svima. Znam sigurno da ako budete radili ove tehnologije, da ćete imati velike uspehe i naravno vaš uspeh zavisi isključivo od vaše volje, vremena, napora i truda koji ćete uložiti u vaš lični razvoj i u vašu konkretnu praksu. Budite večni i budite srećni.